100% ljudi prevarant uzeo Edgara. Za one koji ne znaju, jedan brovler, jedan život je igra u kojoj svako odabere svojih 5 brovlera. Ja sam se zezno. On se zezno, ljudi moji. Runda se igra na 2 dobijene. Dođi da se zezamo, bre, ko ljudi. Da, napomenu, nema izlaženja van mape. A on izašao. A ako izgubi rundu, gubi brovlera. I dalje nastavlja sa preostalim. Ne. Sam vam pokažem. Ja ti pobignem ovdje. Nisam ti sad pokazao, nema veze. Dođi, pokaži, imaš još vremena. Prvi ko ostane bez svih 5 je gubitnik. Vašlo je kroz tebe. Niko iz mene kroz kaktus je prošlo. Ne ide me Spike. Jel ono? Da li će danas Dani uspjeti da pobijedi Čofija? Ostanite do kraja videa i saznajte. Idemo ljudi brzminski da ga zgazimo. Ono, naravno, bacite like, share i subscribe. A mi idemo u video, tako da ne. Dobrodošli u novi video. Danas igramo jedan brother, jedan život. Danas je na red došao ko... A Čofi, pa ljudi, ja ne znam ljudi, on izgleda, zaboravim moje ime. Znači, celo jutro me zove, ej, eto. Da li je moguće? Ne, samo čekam da se predstaviš. Da, pusti priču, daj mi da igramo, ljudi, slušajte, pozove me jedan stvarno kreativan ovaj mod, tako da, danas igramo, šta si rekao, jedan brawler i jedan život, tako, 5 komada, to je to, idemo ljudi brzminski da ga zgazimo, ono, naravno, bacite like, share i subscribe, a mi idemo u video, tako da ni. Jes, ali ono, pobijedili smo i Jazaros i KC, možda da vidim. Sad sam ja na redu? Vidjet ćemo. Sad sam, ne. Ne, pa ovo je iako ljudi ja... igram samo 2 nedjelje na mobilnom telefonu, prihvatio sam challenge na telefonu da igram protiv njega, tako da ovo će biti da krajnje jako teško za mene. 26.000 trofeja, ne moram ništa da govorim, 2 nedjelje igra. Znači danas je normalno imati 50.000 trofeja, ne znaš šta se on bolje. Dobro, neka, vidjet ćemo. Uglavnom, sad se mjuta i izaber svojih 5 brawlera i onda zapiš sa strane. A, ajde. Ne mogu, ko prošli put sam se zezno, uzeo sam sve one normalno, uzeo sam Colta, uzeo sam Shelly, uzeo sam Edgara, ću logično uzeti. Edgar je prvi, svi koji snimaju sa mnom, koji gledaju vide, znaju da će ja Edgar uzeti, ali nema veze. Znači, namjerno ću da izaberem, pa da uzet ću Mika. Mika sam inače malo čas on otvorio, ne znam, ako neko gleda moje možda video, možda to mogu i da vidi. Otvorio sam ljudi ovaj Mika, tako da uzet ću Mika. Sljedeći bi bio Larry. Zato što, eto. Zato sam moram, treba mi neko s kim ću znat da ga dobijem. Zato što znam igra s njim, ne znam ste gledali prošli video, ali ono, 20. rank, drože igram 2 dana s njim, tako da ono. Uzet ću Cordeliusa, znači sve onoj heroje koje ja ne igram zapravo. A treći, uzet ću Piper. E, uzet ću Piper, realno. Mortica ću uzet. Uzet ću Ems, da, Ems moram obavezno, Ems mi je omiljeni brawler. Meni fali još jedan, mogu bi tipa da li uzem Lolu, ali doduše uzet sam sve što, sa čim treba da ciljam, a jako teško ciljam na mobilnom telefonu, da li uzem Larry-a, ne mogu, Larry je 1-1, baš težak, ajde tipa, može Lola. Evo mu na... Čini, šta bi mogu da mu suđestam, malo ga trolem. Ja njega čujem. Da mu damo Karla. O, ne znam da ti se bio to. Karla ću uzet. On sad flexuje ljudi, ovdje što ima 700 trofeja ovaj na Edgaru. Karla bi mogu po... Pa ja u moje vreme ljudi, pa neće ništa prije, ništa neće prije. Ne veze, samo uđem ovdje. Ja sam spreman. Ajmo, šta sad radimo? E sad, moram da te dodam na mapu. Ono što ljudi da hakuje, nema veze. E ja da hakujem, dobio bi ono dvojicu prošli, realno. Nema veze, lagano. 100% ljudi prevarant uzeo Edgara, znači to potpisujem. Isto, dobro. Znači sve trojica su isto rekli. Kakve veze ima? Što imate protiv Edgara? Ništa mi nije jasno. No šta? Ljudi, realno, najlakše mogući čempion ovdje za igru, trenutno. Dobro, sad. Ja sam ready. Ne bojte što je botove, vred. To kiku se na... 2 potpisa od dovoljna. Ovo nikad nisam probao. Ajmo probamo. Jao, vidi ovo prevaranta. Vidi prevaranta što je uzao. Čekaj, prvo divim samo što radi, bro. A tega, ti si ga tek dobio. Pa nisam ja otvorio Legendary, nema veze. A znaš šta je moja prednost? Što ti to dobio prije 2 minute i možda čak ne znaš kako se koristi? Ne znam. Tako da, ne ono, rišim se njega i ja sam... Ne znam kako se ovo koristi, majke. Cijel zbog njega da testiraš. A? Pa malo isprdim, što je fun. Ne znam kako se uopšte koristi, brate. Pa to ti je bila greška, 1-0. Ma ne, pa sve okej, sad barem znam što igraš, tako da sad sam lak. Prvo sam malo opipan teren, znamoš, gledaj sad. Žrtvovao si ga. Pa ne, čisto, mora ljudi malo for fun, pa ne može. Dobro je brawler ovaj, nego se obram pojmo što se radi s njim, to imajmo. Vjeruj mi prejak, ja ću od Edgara možda. A nije. Ali tu su negdje. Dobro. Ok, Ems. Ajde, idemo, gdje si? Čofi sve... Jel se opet kriješ negdje? Sve cofice igraju Ems i ti. A da, evo ga, već si krije, gledajte ovdje. Šta si kriješ tim? Dođi vam, pa dođi ko... Ne, pa sad će. Pa dođi ko čovjek, bre. To ti kažem, bre. Dođi da se zezamo, bre, ko ljudi. Da, napomenu, nema izlaženja van mape. A on izašao ljudi. Nisam izašao, išao sam u bušu.
Pa mislim, ljudi, pa je li ono, pa je li ono? To što si ja uzem majmunovikog, to je bilo malo for fun. Ono se zezamo, brate. Nego ja njemu nisam pokazao sve trikove SMS koje ja znam. Da, zato me sad ženskim brolerom povidiš. On je meni pričao za ženske brolere, on igra Edgar. Ramo, pa se ramo, kako je to? Ženski, ne. Evo, sad vam pokažem, gledaj, opa. I vidi, ali ako radiš ovo. Jo, ja ti pobignem ovdje. Nisam ti sad pokazao, nema veze. Dođi, pokaži, imaš još vremena. Gdje sakri? Slobodno, pa da samo dođi, mislim. A ti si otišao skroz dole, a? Pa nisam, možda jesam. Ja, ko curi, da. Okej. To. Pa dođi da. Pa evo, došao sam, sad čekaju životu, pa što moram... Dobro, nema veze. Close fight, nema veze, polako. Znaš što, znao si mi hyper, imao sam malo health skroz. Pa te pokaži mi te trikove SMS. Ja to još nisam vidio. Ja nisam imao što gadgeta. Nije zanimljivo ako te dobijem 5-0 komunikacije. Pazi, ja igram sad prvi put, nije prvi put, nego dve ne igram na fonu. Što tako da još uvijek se ne vikao. Ne želim više igram u kompu. Pošteno. Ja bi igrao da mogu, ali nešto mi baguje da bok sad ću vam može. I ja. Ne toliko. Nema potrebe da mi puca s njim. Što mi se ne puni? Ne. Kako? Ali... Da, dlaku. Sekunda je fakta. A nije te ulti da mi se bacio, znaš? Ne znam što. Dobro. Ne znam. Pa ja moguće. Ne može, ljudi, samo Edgar je previše OP, brad. Da mijenjam ja brawlera. Može promijeniti. Uzet ću evo ovo malo, čisto da bude zanimljivije, zato što ja ne znam igrati s ovim brawlerom baš. Ali eto, hajde. S ovim brawlerom, online nisam neki. Dobro, on si isto healo, tako da ovo je isto laganica. Isto ko Edgar, znači obokon. Ma kako ovo isto ko Edgar? Šta? Pa lagano. Daj njemu gadget. To se ne heala, hajde! Pa zato što te pogodim. Nije, neće nikako. Hoće. Pa. Evo ga. Dobro, jedan za sada. Ok, dobit ćeš me ovu, ali nema veze. A opet će da nađem način da izgubim. Kao i uvijek. Ne više. Odlično. Ovo je bilo laganica protiv Mortisa. Čekaj, znači tebi je ostalo još dva brawlera, ne, tri brawlera, ili tako? Da, ne, četiri mi je ostalo, pa nisam izgubio Edgara. A nisi, a on si još uvijek važi u igri, kao? Da. Aha, okej, dobro. Ne, prevarant, jesam rekao ljudi da će uzeti Edgara, trebao sam da banujem, to ne vredi. Pa nisu da Edgara. A neću, pa glup. Što mi nisi rekao onda, jo? Nema veze, pa nema veze, ajde. Čekaj, šta je sad uzeti? Uzeo Edgara stopa. Nije uzeo Piper. Nisam toliko bezobrazan. Piper je dosta nezgodan, pogotovo što je otvorena mapa ovdje. Može da, onda gađe odakle, opa. Tako je. Uf. Ok, malo internet. Da, ovo može biti baš problem. Joj, glup sam. Jednom. Znači trebam te tri puta hitat, jel? Dva puta. Prošlo je kroz tebe. Nije kroz mene, kroz kaktus je prošlo. Ma ne igra me Spike. Ljudi, je mene malo pomešao s nekim. Ne, tamara, skoči. Pa ti skoči. 100% vidjet ćeš u videu da će prošlo je kroz ovaj buš. Ne, tipični Edgar igrač, znaš. On spavna djecu neku malo. Opa, viš što je primio dosta damage-a. Gledaj, krimi si dalje. Dobro. Aj. 60 HP-a. Pa dosta sam glavio. Pusti da sam znao i... Si znao, ali nisi znao. Sad ću te prispustiti 60 i ono... Op! Ne! Na kog si HP-a? Gdje to sam? Majke ti! Više ne. Ovo je close, opa! E, to mi je sad ću. Pa nije meni problem doć. To me je pusti da priđem. Sad ćemo polako. Opa! I ljudi, on je preskočio malo, a rekao je nema vam mape. Ne, slučajno preskočio, pa ne bi skočio u zonu. Dobro, ajmo dalje. Dobro, mislim da više nema zezanja. Ostalo su mu tri ljudi sada brolera, meni su ostala, ovo je još jedan. Pa ovo može biti malo i čupovo. A da sam ostao set grafem igrati, izgubio bi ti svih pet. Ali da bude malo zanimljivije, razumiješ, morate malo. Da. Prevarant, ljudi. Jesam prevarant što sam i ovog uzao. Ko je to? Ja, to je onaj Lawrence. Jo, pa ti ćeš ovdje. Lawrence Michaelson, dođi vam. Gdje si, a tamo si. Je, a da, to je onaj brawler što puca dva puta. Da, ono, omašio sam, ali svakako sam ga pogodio još jednom. E, to. Ja moguće. Pa mogu. Pa ja moguće. Pa moguće. Nema meni bez Edgara ništa. Tregažim još jednom. Nema meni bez Edgara ništa. Vidje, ovo je rob. Ne, glupo igram s ovim. Ovo je roba, bre, budu.
Još dva su mu ostalo. Au, pa ja sam se zeznuo. On se zeznuo, ljudi moji. On se zapravo zeznuo. Dobro, zeznuo. Pa ja sam trebao odmah da odigram. Au. Dobro, boga mi bliže. Baš je onako usko u šesnestercu. Ljudi moji, pogledajte ovo. Lagani napad gospodina Danija 10x. To ti neka kvota, brate. A, jednačina. Stani se, ne znam kako je nastalo. Gresalo? Ne znaš kako je nastalo, stavi u imenu. Nije mi to u imenu, to mi su na Instagram. Aha. Ajde. Ja to ljudi... To bože. Jesi vidio sam te pogodio? Za kunis, jesi vidio sam te pogodio? Pa nema, nisam ti ja kaktus. Ijo, nema moje fore, ljubite bra. Jao, slučajno sam. Znaš kad sam slučajno to radio? A što si ti već malo prije, ja znaju? Pa kažemo te zaprate na Instagramu kad si već izreklamirao. A, veram, da li 10x, a mogu i tebe. Izreklamiraj se slobodno. Jo, Miki, Miki. Reklamiraj se slobodno, ono dok te pobjeđe. Ček polako. Imam vremena za. Opa. Idemo, kako meni fali još jedan ovdje. Šta ti fali, šta skupljaš ti? Kupljam stan, vidio, vidio, pobedio me ladno liku. A mislim dobro. Ono, nije samo Edgar. Meni je ostao još jedan, bolji range ima, iskreno bolji range, ja sam red. Jesi spreman da izgubiš jednu zadnju? Jesam. Spreman sam, da nisi ti spreman? Pa nisam baš. Nisi ja, dobro. Ajmo da ga vidimo sad. Ali pazi, moraš priznati, nisam toliko loš obzirom da, znači igram da jako. Pa gdje si, Dani? Ma, tu sam. Znači, ljudi, dosadilo mu je da gubi i onda je uzeo Edgara, opa. Ma, pa kako uzeo Edgara da mi dosadilo da gubim? Pa ne, mislim protiv Karcija i protiv... Sa njima sam igrao Edgara. I sa njima si igrao Edgara? Da. Šta su oni imali kao counter napad za to? Pa ne znam, znam da je Mikoa neko koristio. Ne, slučajno se to radio, nije strano. Joj, trebao sam snajpat. Ja te to zona ubilo na kraju. Da, ubilo me zona. Oj. Da ćemo ovo tu. Šta mi je ovo uopšte? E, hvala ti. Pa rekao da ne mučiš više glavu, bolje da ga uništim brzinski. A dobro, hvala ti ono. Pa pazi, on mene umaši sa svojim basicom. I ove, ali me drugi svakako pogodi, ono treći koji god ono ne bi... Dobro, nema više, svaka čast. Čekaj, to su svi. Da, to je to. A čekaj, gdje tebi Karl? Gdje ti je Karl? Nisi se mil to na kraju kad si rekao za Karla. A ne, to sam ja se zezo, pa sam tebi ga kao requestuo, znaš, da ga uzmeš. Nisam ja uzimu Karla, ne. Ja sam uzeo Mika, Cordillo sa Piper, Ems i Lolu. Evo, mislim, Piro je fan, generalno, eko kažem, ja ne igram na fonu, ali zabavno. Spremam, sad otvorimo Legendary. Može. Da i meni bude onako sreće, ti si dobio Mikoa. Isto da dobijem Mikoa. Ne, realno da dobijem Mikoa, ne bi bilo loš. No, ja ću baš na ti igrao. Laganice. A nisi ti ja. Ja kliknem jedan, to je to, dobijem ga od. Čavim se. Uđi mi u lobby da donese sreću. Može, evo, ja ću uđem u profil, idemo na brolere i gledamo sad da li će dobiti live. Može. Ok, ajde, idi na 3, 2, 1, ja otvaram. Može. 3, 2, 1, otvaraj. A ja moguće. Jesi dobio? Na šta sam dobio? Jesi dobio? Hyper charge za Colt. Šta vam kažem ljudi, ako vam treba neko tvarnji to su. još mi nije na 11. level, ne mogu niko vidjeti Hypercharge. Ljudi, hvala što ste gledali video, pišite mi ko je sljedeći youtuber da zovem da igram ovo. Realno, ti si prvi kojeg sam pobjedio, kako se osjećaš? Top, igrao sam na fonu, tako da je bilo lagano, plus igrao Edgara, tako da znati već kako pobjedio. Znači što je Edgar, ono... Preope. Eto, zapratite Čofija na Instagram, na YouTube, sve imat ćete linkove u opisu, sve. Možete reći za kraj? Ostavite like, share i subscribe i bye.